Dobro večer, drugovi i drugarice, gospodo vozači. Evo, kraj praznika, trebalo se vratiti nazad i raditi malo, a vidit ćemo dokle ćemo, koliko dugo ćemo izdržati. Nemojte se ljutiti, ja jesam izbacio nekoliko videa dok sam bio kod kuće, ali bio sam sa ženom, sa djetetom, tako da nemojte se ljutiti na mene, molim vas. Pozdravio bi normalno svu braću po volanu, znači di god na svijetu jeste, čuvajte se, pamet u ruke, što rukama držimo volan, to je to. Čestitam svima novu godinu, htio bi jednu stvar, ekstra bi htio pozdraviti barona Minzhausena, produkcija fucking kamion, moram ti nešto reći, ali nemoj se naljutit, sad kad si svladao ime mog kanala, sad ti je ostalo samo još država u kojoj radim i živim. Znači, nisam u Švedskoj, nego sam u Irskoj. Vidiš da mi je volan na pogrešnoj strani, ali nema veze. Čuvaj se, držim ti palčeve, fige, kako god to neko kaže, za ovaj tvoj pregled. Ne ponovilo se šta je bilo. Znači, isto tako svima, nek nam ova nova godina bude bolja od one prošle. Kakva god je prošla bila, ova nek bude bolja. Gledao sam sad kako sam se vratio tu, pa imam više vremena dok vozim, mogu gledat. I vidio sam da šofer kamiona u Švedskoj ima Dräger alkotest u kamionu, da mora pirit svaki puta prije nek što krene voziti, da kamion zna da je trezan. Pa je onda Boki Roki ispričao alkohol, volan, ovo ono, vamo tamo, drž, ne daj, potegni, za, protiv. Pa ću vam ja nešto ispričat na tu temu. Znači, automobili službeni i neke firme, neki kamioni su prije 30 godina to imali. Bar ja pričam za Sloveniju. Međutim, to na Balkanu, ja Sloveniju smatram isto Balkanom, to na Balkanu ne može zaživiti, a kamoli preživiti. Nema Boga. Znači, dobio je osobni šofer u jednoj firmi koji je vozio direktora, dobio je francuski auto koji je imao Dräger, pa je on onda ujutro došao ranije, pa je čekao da čistačica krene, dođe ona na posao, pa je čistačica pirila da je on mogao upaliti auto, koji se onda nije gasio više manje cijeli dan. Pa su onda oni njega skužili, pa su promijenili volan u autu, pa je volan imao na volanu je imao neke rupice, pa ti kad voziš, kad dišeš, auto zna da li ti imaš alkohola ili nemaš, pa se auto ugasi, pa tako, pa se tu stavi selotep preko, pa to bude u redu. Jedna velika firma koja više nema, ja mislim da su oni imali preko, 500 kamiona, njihovi kamioni su imali te Drägere povezane isto sa alkotestove sa kamionom. Međutim, znalo se ko pije, ko ne pije, ko kome piri, ako nije bilo baš nikog. Znate ovaj pištolj što imaš spojen na zrak, što očistiš kabinu, pa je s tim pištoljem pirio u Dräger i tako te stvari. Tako da to može funkcionirati u Švedskoj, gdje su ljudi podložni pravilima. Na Balkanu, ti na Balkanu to ne da nije zaživjelo, to ne može ni zaživiti, a kamoli preživiti. Zato što mi smo taki narod, to ne funkcionira kod nas. Ne može ni funkcionirati. Kaže on, sad ti si mamoran, pozoveš, pa dobiješ godišnji ili dan bolovanja, uzmeš da dođeš sebi, neš voziti taj dan i nikom ništa. Ko je s naših krajeva, s Balkana, ko radi na Balkanu, di god, pa ti da pozoveš šefa ujutro i kaže, slušaj, ja sam se jučer rokao ko svinja, danas se ne osjećam dobro, ja ne mogu doći ne mogu voziti, uzeti bolovanje. Ti se s tog bolovanja ne moraš više nikad ni vratiti, ali u tu firmu sigurno neš doći voziti više. Tako da to
jednostavno ne funkcionira kod nas. I da vam kažem još jednu stvar. Znači, ja sam se borio jako dugo vremena da se profesionalnim vozačima dozvoli da piju na poslu. Znači, ja sam tražio da se nam dozvoli minimum 1,5 promil da je možemo imati u krvi. Nemojte tako. Znači, gledajte vi sad, neko položi vozačku ili neko ima vozačku, nebitno. On pravi možda 10.000 km godišnje i smije non stop imat 0,5 u krvi. On smije imat, to je okej. A mi što pravimo 100, 150, 200 plus 1000 km godišnje, što nam je vožnja ono u malom prstu, što se vidi dok mi možemo snimati videe i gledat kroz prozor i šalabazat, pušit sve živo, pa nama po toj logiki mora biti dozvoljeno minimum 1,5 promil. 6 piva, šta? Znate vi kakav bi to posao bio, ti vam u frižderu 6 ladnih pivkana, sjedneš, ono popiješ svoju kavu što si poneo vam tam, popiješ pivo, op, malo radio, muzika, tup, ti ga, pa dan prođe u veselju. Pa niko ne bio nervozan, pa ne bi se ti vozači tukli po cesti, pa ne bi svakom svirali za svaku moguću pizdariju i grešku na cesti. Pa to bi sve bilo puno opuštenije. I ja sam smatrao da Vladimir Šeks bi nam to mogao progurati u Saboru. Čovjek, njegovi bodyguardi su to što su ga čuvali bili njegovi nosači, pa on kad se rokne pa njega nose. I ja sam bio uvjeren da je on kompetentna osoba, da on nama to progura u Saboru onako lagano, bez pitanja neki veći. Međutim, kad god zoveš ti gdje možeš sad njega dobiješ tam neku sekretaricu, tajnicu, Bog zna, studentica šta tam radi. Ona to ni mogla skužit, nema Boga da skuži. Kaj ko ste vi, ja kajem Jože Dimjašević, pa zapne kod imena, pa zapne kod prezimena, ali meko čel tvrdo. Pa onda odakle si, pa ja kajem Prnjavor Semeljci Antuna Mihanovića, da ne duljimo dalje, kana Prnjavor u Bosni, ma ne Prnjavor u Bosni, Prnjavor u Hrvatskoj. Tak se ulica nekad zvala, kak ne znaš. Ali uglavnom, nije ona mogla to povatat, pa nije išlo. I onda ja kuću štaču jadan, slušam ja tu emisiju za vozače, Konvoj, to je na HRT-u, 2 put tjedno, bude po par sati, priča se o kamionima, uglavnom, o čem će se drugo pričat. I priča o alkoholu i svi su proti, ja uzmem telefon i ja pozovem gospođu Jadranku koju pozdravljam ovim putem, Jadranka Slovenac te pozdravlja. Ja nju nazovem, dobar dan, rekao, Jože, gospodine Slovenac, alkohol. Da, rekao, nama treba dozvolit piće, mi to trebamo. Pa kakvi to misli? Pa rekao, minimum 1,5. Na manje ne pristajem, to nam treba dozvoliti, rekao, pošto ste vi medijska ličnost i vas više poštuju nego mene i meni slične, rekao, ja bi vas molio ako možete vi Šeksa nazvat i predložiti mu da nam to progura u Saboru. Nije me ni ona ozbiljno shvatila. Tako da, mi smo jadni ostali na 0:0. Znači, niko nas ne razumije. Ti sad legneš spavat, voziš čitav dan, koliko voziš, legneš, sad bi stisni oko, hladnjača počne rondaći ti za tebe, ne možeš oka sklopiti, pa ti moraš popiti 2-3 piva da bi mogao zaspat, da bi se mogao odmorit, da bi mogao drugi dan opet raditi. Da si na poslu odmoran i pribran. A ne, Švabo te ima pravo u 2 ujutro naki zasnate, on probudi i turi ti flautu fino u usta, frulicu pa da ti malo odsviraš. I ti sad imaš hladnjača, rondač i ti spopio 2 piva da zaspeš,
Evo banane, došao Švabo s dregerom, kazna, zabrana. Čekajte ljudi, nama treba nešto dozvoliti. Nama treba nešto dozvoliti, niti mi smijemo pit, niti se smijemo drogirati. Ništa. Pa sad nek meni neko kaže da je ovaj naš posao human. Pa to je nehumano. Mi nemamo nikakvi ljudskih prava. Znači šta sad? Ti ako hoćeš imat 0,0,0, ti moraš, ti 2 dana prije nek što sjedneš u kamion ne smiješ niš piti. I šta, kad da mi pijemo? Ja vas pitam, kad možemo mi neš popit, osim kad odemo na godišnji, jedanput godišnji? Ljudi, nije u redu. Ako neko zna Šeksa ili nekog da nam to može progurat, ja bi molio da se poduzme tu nešto. Vikend pauza, ti si u kamionu, hladnjača ti drnda, ali ti ne smiješ niš pit zato što ćeš 45 sati krenit. Dođeš za vikend kući, opet je tu 45 sati, ti opet, to nije ni 2 dana, to je manje od 2 dana. I opet ne smiješ niš popit. Tako da ja mislim da to stvarno nije u redu. Nama se treba dozvoliti kao profesionalnim vozačima 1,5 promil ili 6 piva. To bi... Pa šta? Samo zamislite da ti možeš sad voziš i možeš 6 piva tresni dok voziš. Ajde, u 24 sata. Pa ljudi, pa svi bi htjeli voziti kamion. A ovako niko neće. I nema šofera. Ovako je bilo šofera ko u priči. Sad kad sam bio kod kuće, gledam, dnevnik sam neš gledao, statistika za lanjsku godinu. Tako kažu, brojevi ne lažu. Kažu ova, 20% saobraćajnih nesreća su skrivili ljudi pod utjecajem alkohola. Kažu na 20%. I sad svi razmišljaju koliko je to velik broj. 20%. Pa šta je s oni 80? Šta je s njima? To je normalno. Ljudi, molim vas, nije normalno. I ja sam za. Ajde vi sklonite s ceste oni 80% trezni, da se nas 20% pijani možemo voziti normalno. Brojke ne lažu. Znači, bit će na cesta sigurnija nego prije. Šta vi mislite? Šta vi mislite? Ovako ću vam reći zašto govorimo mi svi 2 dana prije nek što kreneš na posao da nije dobro piti. Ja sam ne sam kod kuće radio i došao mi je komšija u posjetu i aj popit ćemo jednu rakijicu. I ja sam natočio nama svakom po jedan čokančić i to smo mi popili otprilike oko 5 navečer. Znači ja sam komšija ošao kući, ja sam završio svoj posao, znači pio sam mineralnu, večero sam, odspavao sam, probudio se, popio kavu, doručkovo, sjeo u kamion, išao natovarit svinje i idem za Mohač. I normalno u kamionu imaš uvijek nešto za pit, žvaka, cigara, kavica, ovo ono i dođem ja na granicu i dolazi Mađar, Horvat, kako oni otpjevaju to svoje, uglavnom drži nešto u rukama, kaže aj piri tu. Ja sad šta je ovo neki, pirio sam ja više puta u životu, ali tak šta nisam nikad vidio. Znači, ko da piriš u telefon, ja nikakve cijevčice, ništa, ja ajde, pirim. On gleda, Horvat, kolega, pozitivna, šta, na šta sam ja pozitivan? Na koronu, na koji bog? Kažu, alkohol pozitivna. Ma, ko majstore, ništa od toga. Ta sprava ti ne valja i slikaj se. I on iz džepa izvuče vrećicu, u vrećici cijevčica, pa je on to sastavio, pa je sad to izgledalo kao normalan alkotest. I ajde, pirit ću ja ponovo 0,02. I on mene gleda i počne se smijat, kolega Horvat, party imala, ovo, zna. Reko, majstore,
Ja u životu kap alkohola nisam stavio u usta. Moraš srat i lagat. Treba se izvući sad iz toga. Rekao, tebi ta sprava ne radi. Fino, ti donesi drugi taj stroj ili to, ništa od toga. Rekao, ja neću ništa potpisati. I on onako nešto se namrštio, gledamo roga, on, ne razumijem ja mađarski, može se slikati. I sjede on u auto i ode. Ali je ponovi moje dokumente, sad ja ne mogu ništa. Aj, dok se on vrati, ja hodam oko kamiona, duboko disanje, ruke gore, dole, ono, diši, maši ručicama, nove žvake, pušim 2 cigare odjedanput. Dolazi on nazad, 20 minuta, pola sata. Sad, da li je to bio novi taj alkotest ili stari, nemam pojma, uglavnom on meni to opet da. I ja, 0. Ko majstor je svidio. Sad je on ljut na mene zato što on mene ne može napisati kaznu, ali to mene savršeno. Ja sam kroz taj granični prijelaz prolazio svaki dan, tako da ja sam ih sve tam znao. Ko je bio bezobrazan do mene, do tog sam bio i ja bezobrazan. Tako da ja sam pokupim svoje dokumente i zdravo. Znači sad kad pogledate, jedna rakija nakon 15 sati još uvijek u izdahu bilo alkohola. Tako da, nažalost, kod nas oko tih stvari nema baš puno zajebancije, zato što nama je vozačka jednostavno kruh. Mi sa vozačkom hranimo svoje obitelji i ne možemo se zajebavati s tim. Međutim, ja mogu srati zajebavati se, ja sam isto protiv alkohola za volanom, normalno, zato što mi smo veliki i teški i mi kad napravimo grešku, katastrofalne posljedice mogu biti. Zamislite da kamion uleti u neku kolonu ili nešto tako da nije stao i grozne stvari. Tako da ne bi bio protiv da smijemo popiti pivo 2, 3, ali ne više. Dosta je. I to prije spavanja. Dobro, ja sad više ne vozim hladnjaču, jesam vozio jedno vrijeme hladnjaču. Spavanje sa upaljenom hladnjačom je katastrofa. Ko ne zna, želim mu da nikad ni ne sazna. Ali je, stvarno. Ja kad sam vozio hladnjaču, prije spavanja obavezno 2 piva. Ali ne možeš ti zaspati. I ako zaspeš, kroz 20 minuta se ona upali, ti si budan. Navikneš se s vremenom, ali početci su jako teški. Tako da, to što je u Njemačkoj da te može usred noći probuditi, dati alkotest, to apsolutno nije okej. Kad pogledamo realno s čim svim se nasjaši vozače kamiona, kartica, joj, probio si, minutu si vozio. Mene stavi policajac, karticu na očitanje, on gleda sve u redu, kaže, ali tu si vozio minutu previše, vam si vozio 2 minute predugo. Ja njega gledam, rekao, vi na posao dolazite tačno 00 ili dođete neka 2 minute prije ili neka 2 minute kasnije. Kaže on meni, pa nismo mi tu da mi razgovaramo kak ja dolazim na posao. Pa rekao, ko čovjeka te pitam? Gdje sjašite, Bog te više s nas. Normalno da ako imam 2 minute do firme, da ću odvesti 2 minute do firme. Nemojte praviti majmuna od mene. To bilo više manje to. Izbjegavajte voziti pijani. Definitivno. Ako imate nekog kolegu, kolegicu koja ne pije ženu, to je vrh. Ako ne, taksi. Nemojte praviti sebi probleme i drugima, Bože ne daj da se nešto desi i tako to. Drugovi i drugarice, gospodo vozači, kome je jutro, želim mu dobro jutro, kome je dan, želim mu dobar i vrhunski dan, kome je veće, želim mu dobro veće ili laku noć. Čuvajte se, ostanite mi živi i zdravi, volite svoju obitelj i manite se alkohola. Ajmo.